Danas će Šone i Impe da prave kućicu na drvetu. Ovo će biti, ljudi moji, jako zanimljivo, tako da na vama je da opalite like, obavezno da se pretplatite na moj, na Šonetov kanal i da pišete dole u komentar da li želite part 2, ako je slučajno ne završimo u ovoj epizodi. I naravno, danas u 5 sati ide live stream na Trovu, tako da dođete, svi linki u deskripciju. Uglavnom, Šone, gdje je skonjno jedna, ha? Gdje si majmune, ona jedna majmunski? Vidje smo nešto veliki, šta, nekako smo drugačiji? Pa veliki, znaš kako? Duge nam noge. Ja, vidi, jes kontuo sad nešto im? Nisam, šta? Dosta smo sad ovaj sličniji realnom životu nego inače. Ja sam ovdje debeo, ti jes tu malo žgoljav i to je to. Pa boga mi, ja vam rekao da nisam ovakav ovaj nekako mišićav, ali ne, veze, nije to ni bitno što nadnem, brate. Vrijeme je da ja ovdje kupim neki dropper, jel tako? To je takvun, tako ide, znači ja kupim dropper i sad ovdje nešto radi, a? Šta radi, čovječe? A kućica, čekaj, što ne, jel se kućica pravi na ovom ovdje drvetu? Pa, valjda se pravi, brate moj. Nekako ko da mi je to logično, koliko sam zaradio? Aj, samo 6, a košta onaj merdevne koštaju 30, šta je? Vidi ovaj šta je napravio. Koji? Ovaj vam. Oj, ovaj nije normalan, boga mi mogu ja tebi reći. Čekaj, šta je? Da ti kažem ja nešto, da ja do svoje kući. Mislim, do svog onog tam zemlje. Jesi ti počeo šta, nisi još ništa? Pa nisam ništa počeo, brate moj. Hoj, dobro, evo ja kupio već drugi dropper, tako da je ovo super. Ja mislim da ću malo brže da zarađujem pare, ja se nadam. I onda ću da kupim možda ove merdevine. Uglavnom, ljudi, vi obavezno, znači, pišite dolu komentar da li želite part 2. Pošto znate da smo i vilu tako snimali kad smo Šone ja snimali. Znači, bilo je part 1, part 2. I onda ste vi pisali da li želite part 3. I onda smo mi snimili i tako dalje i tako dalje. Tako da, ovo će biti jako zanimljivo. A pogledaj ove velike kuće na sredini Šone. Pogledaj ovog najveće, ovo najveće drvo. Vidio sam, nud pravi. Čovječa, gdje si ti? Ti si isto negdje tu blizučeni. Tu sam dobro. Koliko sam zaradio? 52! Čekaj, imam upgrader 80, jel imam dovoljno? Nemam. Ima iron dropper od 60, eto kupit ću taj iron dropper. Pa nemam para, logično da ne mogu da ga kupim, kad nemam para moram da kolektam. Evo sad imam dovoljno, tako da Impe će sad kupiti ovaj iron dropper. I onda, pa vidiš ovdje proizvodimo kao ugalj, iron, kamen i tako to. Jesi konto? Pa skonto sam, brate moj, znači ima ovdje svega i svačega, Rocky, znači ništa me nemoj pita. Vidi, mogu da biram koju ću boju, šta, kako otključati? Vidi, i boje se otključavaju za pare, znači bukvalno 125.000 košta crveno. Znači ovo su zidovi, ovo je krov, a ovo je floor pod. Okej, ovo će biti jako zanimljivo, znači bukvalno možemo Šone i boje birat kuće, tako da to je super. To mi se sviđa, a evo sad će Impadin da kupi upgrader, jesi ti kakve dropere kupio? Pa kupio sam Impe što se dropira, ti će, evo ja počeo neku platformu praviti za kuću. Haj dobro, evo kupio ja i mega dropper, tako da ovo će biti jako, jako zanimljivo. Okej, nakon toga, ljudi, moj ću da kupim merdevine. Ja mislim da već sad mogu da kupim merdevine, evo imam 56, tako da Impe, idi tamo i kupi ove ovdje ledere. Ja ne znam šta je ovo, možda ćemo i ovo moći da otključamo kao da otvorimo, ne znam. Koju ćeš ti boju kuće praviti? Pa nemam pojma, nemam pojma, sad nek bude trenutno ovaj smeđa. Vidi ovo kakve su merdevine. A šta ne, vidiš ti slučajno ovo dol nešto ovo drveno, ja kontam da ćemo tu moći nešto uradimo. Pa ne znam, brate moj, koji drvo je da? Pa ovo dole, kod bukvalno drveta svog. Ja, pa kontam možda nešto, nešto tajno, neki provulaz nešto. Aha, koliko je jelo? Jelo košta 5000, a ne. Ja vidi ovo, možda hvatat oni pčele. 5000 je preskupo, čovječe, kakve pčele? Pa vidiš da imamo u mrežicu. Pa jel možemo zarađivati šta, vidi stvarno imamo u mrežicu. Pa možda se i tako zarađuje, pa vidi ima ovdje B-shop. Pa im peko on jedan, čekaj sam da im da li mogu kupiti još ove kakve. Ovo je put, aj može kupit ću putić, kupit ću evo. Aha, kupit ću ovo, neko drvce, super, jel mogu još koji upgrader kupit ili nešto, ne mogu izgledaj to. Okej, ništa, ajde kolektovat ćemo ovo, sad imam 886, tako da ajde samo da vidim Šone da li mogu kolektovat ove pčele, jesi ti probao? Pa probao sam, brate moji, ljudi, slušajte me ovako, Impe, nisi nešto rekao ljudima. Šta nisam rekao? Da kupi naše majice u Robloxu, bola. Ja imate grupu Imperator FX grupa, tako da tu možete kupiti majice, baš su onako jeftne, ja mislim neki 5 Robloxića. Tako da, Šone, ja sam skupio 5 pčela i hajde sad da vidim da li ja to mogu prodati. Pa gdje se prodaje? Šone? Šta je, majmune? Gdje se prodaju pčele? Jel možda... Da, ja znam Impe, bra... Impe! Hej, ne, you want pet! Vidi, mogu uzeti peta! Pa neću peta, šta će mi ljubimac? Ništa, hajde im, da li mogu možda prodat? Jel ovdje se prodaje? Šta je ovo? Impadine! Šta je?
Ja imam bolan kapiju, na karticu ulazim. Na karticu? Ma jaba, luksus gotiva i tu. Super je to, samo što ja nisam skonto gdje se mogu prodati ove pčele koje ja kupim. Ništa, hajde da vidim da li možda ovdje mogu kupiti peta, možda je Steam tako tu ide, čekaj. Pa ja! Sa pčelama kupujemo petove, vidiš, onda imamo plus jedan jump, plus speed, ovo ono, ali košta bez komara. Ali nikakve pare, jel? Pa ne pridonosim, ja mislim para, tako nemam pojma, idem sad kući da se teleportujem. Zaradio sam 1100. Nije pošteno. To je dobro, to je dobro, sad odo da napravim neku platformicu, okej, pa ćemo vidjeti. Kad već pravimo kuću, moram nešto i da napravim, evo platforma je tu. I sad ja imam ovdje neke besplatne boje, tako da ću uzeti, evo, nugat. Ovo ti dođeš malo do mene. Zidove, floor ću uzeti od kokosa, a roof ću uzeti, evo, brown. Čuješ im platiš? Šta je? Trebao si doći malo do mene. Doći ništa, ne brinu, sam da im šta mogu gore kupiti. Mogu kupiti stairs, stepence. Dobro, mogu uzeti, evo, ovo nešto, dekoraciju. I mogu uzeti još jedne stepence, pa šta će mi? A, evo još jedna platforma. Aj, pa i ovdje se mogu upgraderi kupovat konjino jedna. Pa evo majmune jedan. Pa jesi ti to već kupio? Pa nije, konju jedan, normalno sam kupio budaletina. Vidiš ti, čovječ, poginit neću, dobro. Ništa, idem onda da uzmem i ove pare što sam zaradio, a odo gore ljudi moji da kupim i ono gore onih dropira, aha, to će ovdje vjerojatno da ide ovako odavde, ja skonto sam, aha, zlato mi sad dolazi. To je dobro. Remove wood plank, što? Aaaa, vidi, 4500 košta da maknem ove dole, ove podovešane. Pa jel... To je dobro, samo da im te kupi ovdje dropere neke. Ti kad vidioš te što nadim vrat kupio. Super, neka si ti kupio, svaka tebi čast konjno jedna, evo impe kupio, ništa si ti ne brini. Jel mogu i ovdje da uzmem dropera, ništa, ovdje mogu samo balkoni i ovako ovo. E, pa ovo je super, ovo mi se sviđa, znači već sam ja napravio otprilike neku kućicu, šone, ja samo stavim na ovo i to je to. Ništa, bitno je da ja sad siđem dole da vidim kako to izgleda s polja. Uuu, ekstra, koliko sam zaradio? 900, eto me do tebe, nemoj da mi se žališ, sad ću doći, ništa s nebom. E, evo pčelce neke, ajde im pe uzme ovu pčelcu. A ti su ovdje negdje blizu sigurno, a? Blizu, brate mo. 6 komada imam, dobro, koji si ti? Evo vidit ćeš me vam na vrh drveta. Ovo je neki nisti, dobro. Od tebe desno. Ja, da nisi ovaj, ne, ovdje nema ništa, tako da ne vjerujem da sti. Ti si onda ovaj ovdje 100%. O, vidi neka roza pčela. Sad imam 9 komada, okej, jedna mi treba pa da mogu kupit tamo kasnije. O, grepo kuk sam kupim. Ooo, ti nisi normalan. Pa Jesse, bolan. Pa šta si to kupio toliko konju jedan, vidi kika, osključaj tu. Hajde, ulazi. Evo, ušao. Ima lupova. A, ima lupova. Vidi, mogu li ja tebi ukrašiti? Ne mogu ništa. Marš govno jedna. E, šone, brate moj, tebi svaka čast ti skupio ovdje svašta. Gdje kupio ovo 4 kojena? Pa radi se, nemam para ima. Jaj, nemam para, vidi šta je sve kupio. Pa nemam para, evo sad ću imat, e. Neću ima, kako sad ću imat. Ti su uzao još neke one gore upgradere i dropere. Vidi ovdje što se skače nešto. Nije, uzao sam gore sve te obične. Šta obične? Obične dropere. Pa ja nisam do gore uopšte ni došao, kak se dođe? Bogati ni. Pa ti ovdje imaš svašta nešto, čovječe, kad prije kupi ovo konjino jedna. Vidi ovo impe, vidi gotivije, malo. Šta vidi ovo? Dođi malo malo da vidiš ovog luksuza. Pa gdje si? Opce gore. Alo, iza. I šta sad, vidi? Hajde ba. Aj, vidi ovo, molim te. Aj, vidi ovo bazenčić. Okupaj se, nešto ste učio. Odo ja kuć, ljudima da ja nešto kupim. Imam 3270. Ajde, super, nema veze, odo gore da kupim još onih upgradera i šta ti ja znam šta sve ima. A baš me zanima šta se dol nalazi. Ako želite, ljudi moji, da vidite, to ćemo snimiti u drugoj epizodi. Tako da na vama je da lajkujete ovaj video i da nam pišete u komentar. E sad ovdje je jump pad, evo to sam kupio. Skočim gore. Kupim ovo, čekaj, meni treba i oni isto frameworksi možda. Pa ne znam, gdje se nalazi ono što one gore da... Aha, ladders. U pekari. Šta u pekari? Ja. Aha, evo ga, sad ću ja to kupiti. Meni je bitnije to, ti upgrader i tako dalje, da ja mogu zarađivat para, znači... Šta je? 28.000! 9.000! 15.000! 14.000! Pa nije šanse još one. Pa znaš koliko ovdje treba da skupim, jedino mogu ono od 4000, tako da ja se nadam da sam zaradio, da to kupim, ja se nadam da ću tako brže da zaradim, ma joj ću malo sutra, vidio ovo, tek sam skupio 3000, ljudi moji, nema veze, aj baš ćemo sačkati da mogu to gore kupiti i onda idemo da vidimo koliko ćemo da zarađujemo para, tako da hajde još mi malo samo treba, okej, ovdje imamo frame za 3000, garaža, šta mogu kupiti u garaži, šta ti misliš? Pa ne znam, ja sam kupio i garažu, ali ne...
imam neke opcije sad, skupe su. Kakve skupe, šta skupe? Pa skupo Impe po 20.000 nešto. Aha, nema veze. Hajde Impe, zaradi više te 4.000, falim još malo. Ajde, eto je to, to je to, idem gor sada kupim onaj neki, jel ono, emerald ili šta ono bi? Impe. Šta je? Ima novi level. Kakav sad level ima? Pa ne znam, neki novi level, buraz moj, kad uđeš na ovaj treći sprat, brate moj, ništa ne govori. Pa evo me, na trećem spratu sam. Pa ovo nije kuća na drvetu, tu ješ na četvrti sprat. A na četvrti, pa nemam pojma gdje je četvrti sprat. Evo ga, kupio sam ovaj neki. Ne znam nijak šta je ovo više, da li treći, da li četvrti. Šta je sad, hoće li ovo dropat, šta, koliko ovo zarade, koliko zarađujem od ovo, nemam pojma. Dobro, pa mogu skoč dola da ne poginem, to mi se sviđa. Hoće li doći ovo crvenu, da vidimo, bam! 46 ovo crveno. Čuješ ti mene? Šta čujem? Kvad 25.000. Kvad? A pa kvad je dobar šo, nadi ne brate. To je dobar, sam je puno i para jebo to. Koliko para, koliko si rekao? 25.000. A pa nije puno, šta je to? Nije malo sutra, ništa ovdje ja kupiti, ljudi moji ovamo ovo za pčele nešto da im baš tamo kupiti, ako me zanima, znači dođemo ovdje. I da vidimo, znači za 10 pčela mogu kupiti samo brzinu i jump i speed i ništa, pa bez veze. Šta misliš šta je bitnije da kupim, jump ili speed? Jao, jump. Speed ću ja uzeti, evo ga. Jao, ojca. Šta je ojca? Sviram. Šta sviraš? Moraš ovo čuti, ja sam posto umjetnik ovdje. Ti ujem umjetnik. Ozbiljno kažem, znači, halo, ako mi ne vjeruješ, najveći spapak. Slušaj me ovako Šone, sad ću baš da dođem do tebe, da vidim, vidi budale, oj, oj, čovjeka, šta si to tu kupio? Ko je bilo? Pa to tu, gdje ovo farba je? Ovo je bilo, nemam para. Nemaš para. Nekako mi je bitnije da kuća ima neku boju, da se razlikuje od ostalih. Vidi klavira. Valjalo ba, valjalo me ludi. Ekstra, svaka čast. Uglavnom ljudi moji, ja se radam da ste vi uživali u ovom videu part 1. Ako želite part 2, pišite u komentar. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Opalite like na ovom videu, pretplatite se na moj, na članitom kanal. I to je to. Do tada ljudi moji, lijep pozdrav i čao!